pre svega pozdrav publici, žiri i organizaciji u Zadru. Mene Vesto nagrada jako obradovala, zateka me u Nišu na festivalu glumačkih ostvarenja, gde je nekoliko glumaca iz mog filma dobilo nagradu. Ja sam jednostavno bio prinuđen da ostanem ovde i da to podelim s njima. Zahvaljujem se Karelu, vašem gostu iz Češke, zahvaljujem se žiriju, zahvaljujem se organizaciji festivala i divnoj publici. Nadam se da ćemo sledeće godine imati priliku da se vidimo u Zadru. Čuo sam da ova nagrada donosi boravak na sledećem festivalu, tako da se nadam da ćemo zajedno uživati i družiti se u vašem lepom gradu. Veliki pozdrav za Zadar.